sada prelazimo na domen umetnosti. Jeste. Da, lepote fotografije. Fotograf Pavel Surovi, nagrađivani fotograf iz Kisača, predstavlja Srbiju na Međunarodnoj nedelji fotografije u Kini, koja okuplja brojne profesionalne fotografe i entuzijaste iz celog sveta. Na koji način se Srbija predstavlja, upravo će nam reći fotograf i umetnik Pavel Surovi. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Hvala na pozivu. Šta nas očekuje? Kako ćete predstaviti Srbiju? Pa, otvoren je već ovaj festival Photo Peking 2025. Znači, bilo je jedno veličanstvo, monumentalno otvaranje koje će moći gledalci da vide videa i fotografije sa tog otvaranja. Znači, radi se o najprestižnijem, kako bi sam rekao, nedelji festivalu fotografije u Kini, gde učestvuje 18.000 fotografa. Biće 510 izložbi, 260 okruglih stolova i domet ove manifestacije je na 350 miliona građana Kine. Znači, jedno najveće što sam ja doživeo i što sam video. Znači, otvaranje je bilo na trgu Milenijumskog monumenta ili spomenika. Znači, on je urađen 2000. godine za otvaranje kad smo prelazili u drugi milenijum i to je i antena, televizna i radijska, ali i peščani sat. I tamo je bilo otvaranje, znači uz svetske zvanice na trgu su postavljeni radovi, a u sklopu tog milenijskog spomenika s druge strane je otvoren novi muzej. I to me jako raduje. Prva stvar, ima više ravni koje hoću da kažem. Prva ravan je da nisam ja ni očekivao da ću izlagati i da ću biti izabran. Kada sam osvojio u Kini i dobio zlatnu medalju u aprilu, oni su tražili moje fotografije i to je prošlo koliko već 5-6 meseci i tamo u subotu, jednu nedelju dana pre otvaranja, oni su rekli tvoji radovi su izabrani, tvoji radovi će predstavljati Srbiju i za mene je to bilo iznenađenje, ali velika čast. I onda sam za 3 dana pre otvaranja ili 4 su mi poslali plagat da upravo moja fotografija Srpske ratnice će biti kao plagat izložbe gde se predstavljaju 10 zemalja. Znači, tu su zemlje Indija, Turska, Egipat, Maroko, Saudijska Arabija i još neke zemlje tamo i naravno Rumunija i naravno i Srbija. I za mene je to bila čast i kako vidimo sada, kad su mi poslali sve te fotografije i sve što vidimo da Srpska ratnica dominira i na otvaranju, znači nije mogla da, kako se kaže, da nijedan fotograf, nijedna televizija nije mogla da izbegne fotografiju Srpske ratnice, morala je da je snimi jer je bilo na centralnom mestu, ali onda kad idemo iza tog spomenika, ona je iz polja i odmah kad ulazite u taj muzej koji je možda i 10.000 kvadratnih metara gde su 4 najveće izložbe koje su odabrane da pri otvaranju budu otvorene. Tamo spada i ove zemlje i odmah kad uđu moraju da se svaki posetilac da se sudari sa ratnicom. Ja sam to pravio ovaj projekat kada je bila Evropska prestonica kulture 2022. Novi Sad i tad su te ideje bile malo i vizionarske, malo i onako inovativne kao narodne nošnje, pa mačevi, pa to, ali to je bilo moje viđenje, možda neka daleka budućnost, možda neka daleka prošlost, nekad malo i kontroverzno kod nekih ljudi koji su konzervativni, ali sada vidimo da to je ta alhemija i to je taj način kojim sam uspeo da Kinu osvojim, to su lepotom, ali to je žene ratnice, znači to njih fascinira. I kad uđete u tu prostoriju, znači prva je Srbija, i to hoću da kažem, znači velika je čast da mogu slavu Srbije širiti umetnošću i lepotom i to je nešto najuzvišenije i odmah se sudare u Srbiju, pa onda idu druge države ostale i najviše se zaustavljaju kod ovih fotografija. Pa kako ne, Srpska ratnica. Sad kažite nam šta karakteriše tu fotografiju? Da, Srpska ratnica ima oglavlje perilice koje su se stavljale na Kosovu kod udaje, gnjilanske perilice i ima jatagan koja kobra i sa crvenim okom. Znači ona gleda jedno oko, onako plavo oko i to najviše fascinira Kineze, velike plave ili zelene oči. Znači, još kad sam bio u prošlosti na izložbama, prvi princip
filozofija umetnosti je kod mojih fotografija da vi na prvom planu vidite samo pogled i kakva je emocija u tim očima. I to osvaja. Bilo gde kad sam putovao, gde ne znaju naše narodne nošnje, gde ne znaju našu kulturu, prvo se vide oči. I to je ta amalgan, prvi amalgan je oči i te oči postoje. Naprimjer, u Francuskoj je bio jedan kritičar koji je došao i on je stao. I ja ga pitam šta vi stojite? Pa ne mogu da se krećem, sve ove žene, ratnice, kraljice, sve me gledaju nekako strogo, prisno, moćno. Znači, i ti moćni, jesu one malo zaleđene, ali su zaleđene u vremenu, mora da bude ratnica ladna kad ide u rad i kad ide da se bori. Znači, i to je bio moj princip kod rada, da same te oči na prvom nivou, pa onda na drugom nivou ta šare, Kinezi vole šarenu kost svih boja, znači vole onu, ja pravim centralnu kompoziciju, oni vole jer Buda je centralan, znači jedna forma njihove prezentacije i religije, svega, i tako su i moje ratnice stroge, prisne i u centralnoj kompoziciji, i onda su stavili na velike formate, znači ta ratnica je 4, možda kao ovaj vaš panel, 4x3, napolju je u velikom formatu i meni su i štampali sve te fotografije, ima 10 fotografije gde su i druge ratnice, i kraljice, i princezne, i tamo je kraljica Panonija Žitnice, jako lepa fotografija, to im se sviđa, onako žuto i belo i plavo, znači i 10 fotografija na udarnom mestu. Ovo je ratnica, je li tako? Da, to je ratnica, evo vidimo, ovo je sa otvaranja, znači ovo je tik pred otvaranje, znači gde to je kobra sa tim perlicama i sa... Neko ne primeći odmah, ali kad se zagleda više, znači onda oni vide da je to jatagan sa kobrom, i ona je bliska ne samo nama, nego ona bliska, bilo je na otvaranju izložbe iz drugih država, Emirata, i tako kažu, ne, to je naša fotografija. Pa sam se morao da ne pripada kao Srbiji, pripada Srbiji, i tu je bilo puno ovakvih. Svako hoće da sad što je najbolje, svako hoće da prisvoji. I to je, i ja kad sam radio ovaj projekat Toronto, moram još ovako da kažem, on je trebao da bude edukativan, s jedne strane, da mi vidimo kroz mitove, legende i istorijske ličnosti zašto ta narodna nošnja sliči u mojom viđenju nekoj ili drugoj državi ili nekoj anđelu ili nekoj istorijskoj ličnosti. Ali bila je na drugi način i malo provokativna, ali i na drugi način da i vidimo kako je to sve u svetu pospajano i gde su uplivi kultura jednih drugih upravo etnografiju, etnologiju i upravo u narodne nošnje. Znači, to je bio onako cilj i sve to. Lepo. Reklo bi se da Kinezi i mi imamo sličan ukus za lepo na osnovu onoga što su oni odabrali. Pa šta nas još povezuje? Šta ste zaključili na na organizaciji ovih izložbi? Moram da kažem još da Kina je presudna u mom životu. Znači, Kinezi su prvo birali moje 2010. godine i 11. 12. 13. 14. moje grafičke radove. A sada su birali ove fotografije. Znači, oni su mene, kako da kažem, katapultirali u jednog renomiranog umetnika, ako se može tako reći, i Rusija. Znači, to su prve dve države koje su prepoznale na polju umetnosti moje radove i nagradili ih prvim nagradama. I još jednu stvar što možda niko ne bi uradio, da su Rusi i Kinezi stavili za svoje festivale i za svoje velike izložbe upravo moje fotografije. Mogli su da biraju svoje, ili upravo su mi dali čast. I to je jedno, kako da kažem, veliko. Sada kad imate po selima festivale, ne daj Bože da nije na tom festivalu slika iz tog sela ili nešto. Znači, odmah bi bilo pobune. A ove države su pokazali jednu velikodušnost i jednu stvarno da je nešto kvalitetno i dobro da se nađe na prvoplanskim plakatima i posterima i da predstavlja zemlju. I to je važno priznanje. I to je i tako. Samo pitanje, nisam još... Sličnost Kineza. Da, sličnost, da. Pa Kinezi, ova organizacija, moramo da učimo od njih, to mogu da kažem. Kada vidite kako je to sve izorganizovano, ja sam bio više puta u Kini, 2 puta, i
to je na nivou, imate svog pratioca, imate svog prevodioca, znači brinu o vama, dolazite sve na gotovo, ne da sada ja tamo se znojim i da s roditeljima ili sa suprugom i detetom postavljamo izložbu ili tako, znači na visokom nivou profesionalno odaju čast i to najvažnije, a to sam, zato paradigmu sam hteo da kažem, da tek posle u Srbiji me primećuju, posle Kine i Rusije tek u Srbiji me primećuju i onda odaju mi poštu i ovde, ali ta organizacija i to sve, to je nešto, malo su hladniji nego mi, znači, ali ja ih uspem nasmejati jer morate da im se približite i kad sam držao predavanje i forume, ali vole to, najviše što vole je da saslušaju. Znači, kad govorim ja sad i po, oni sve saslušaju, pa onda idu pitanja. Ili kad govorim o fotografiji na otvaranjima izložbe, njima je jako fascinantno da, pošto oni nisu tu tvoju starije te nošnje, to se izgubilo, sada oni zatim traže. To im je jako perfektno, ali vide i sebe ovim čak. To je najvažnije da ovaj projekat RON je čak spojio da i oni sami vide sebe u tome. I to je ta magija. To je ta magija i jedan moj period života, 1,5 dana koji sam posvetio samo pravljenju ovih fotografija i stvaranju i eksperimentisanju i nekom novom viđenju te mističnosti tih narodnih nošnji. To je upravo osvojilo Kineze. Evo, sutra mi dolazi delegacija Kine u Kulturni centar, ali dolazim i direktorka komunikacije Jean-Paul Gaultiera. Dolazi da vidi ove fotografije, pa to je veliki uspeh. I to je velika jedna čast i nadam se, ja sam rekao odmah da upakuju jedno 10 nekih kreacija Jean-Paul Gaultiera, da ja napravim neko viđenje. Da vi to isfotografišete. Ali ovo je, to hoću da kažem oko javno, umetnost ma gde bila nastajala u ovom slučaju u Kisaču, u jednom malom selu, slovačkom selu, u prigradskom gradu, u kulturnom centru Kisač, ustanovi grada Novog Sada, je izvedrila neku energiju, neku lepotu koja je uspela da osvaja svet, maršira. Evo, sledeće godine opet 3 izložbe u Kini, Šangaj, Peking i mislim da će biti... Drago nam je zbog toga, neka magija traje. Da, neka traje. Hvala, Pavel, najlepše na gostovanju. Mi naravno želimo mnogo uspeha i uvek ste dobrodošli naravno kod nas da pričate o svojim radovima. Hvala vam. Hvala vam.